To je firma koja je osnovana 2005. godine ili 2004. ne mogu setim tačno. Odluka je doneta 2004. a formalno je napravljena firma 2005. bez bilo kakvog razloga. Ona je tada bila deo NIS-a Srbije, NIS je bio i nafta i gas zajedno. I napravljeno je zbog toga što je tada bila genijalna ideja da se NIS proda Rusima, ne bi li nam Rusi spasili Kosovo i ne znam šta ste uradili više. Kao što smo i danas svedoci posle 15 godina, od spašavanja Kosova sa ruske strane nema ništa. A NIS je prodat za bedne pare od 400 miliona evra, što je prilike bilo milion manje nego što su prodate robne kuće Beograd. Ili duplo više nego što je prodat dve godine pre toga Beopetrol, koji je 24 puta manja firma od NIS-a, 24 puta manja firma bio tada, a prodat je samo za pola cene NIS-a, odnosno NIS je prodat desetinu puta ispod cene. Srbija gas, ovo nije prvo otpisivanje dugova Srbija gas, ali da uzmemo da je samo to bilo. To znači da je ovih 15 godina Srbija gas po 80 miliona evra pravio gubitke, odnosno zaduživao se. Pitanje je zašto je osnovan. Čemu takva firma sa tolikim brojem zaposlenih, sa direktorom koji prima najveću platu u ovom delu Evrope, a ne samo u Srbiji, sa stručnjacima koji tamo rade nešto što je, da ne budem pogrešno shvaćen, puštanje gasova. Znači, nijedna firma na svetu koja se bavi gasom, tom vrstom delatnošću, nema gubitke. To je nemoguće da imate gubitke, čak i da hoćete. Osim u Srbiji, osim u koalicionoj vlasti SNS-a i SPS-a, a ponavljam, cela ideja o tome da to treba bude posebno preduzeće je starija i za to nisu krivi samo ovi iz aktuelne vlasti. Nigde nemamo objašnjenje kako je došlo do gubitaka od 1.200.000.000 evra u Srbijagasu. Da li to ima veze sa fudbalskim klubom Vojvodina, gde je taj, kako se zove, Bajatović, gde je taj Bajatović neki funkcioner? Ili to ima veze sa nekim izborima za MIS, gde je on bio učesnik? Ili to ima veze sa nekim drugim parovima, zadrugama, farmama i ne znam čime sve? Ili je to jedno klasično kriminalno delovanje, ne samo Bajatovića, nego cele ekipe vlasti, koja na razne načine krade novac građana Srbije? Nemoguće je imati gubitke u naftnoj industriji, nemoguće imati gubitke u industriju gasa, makar to bila i posebno ako je to samo distribucija gasa. Da bude jasno građanima Srbije šta je 1.200.000.000 evra, to je nemoguće srpski reći u dinarima, to prevazilazi 100 milijardi, to je 1.200 milijardi, 1.500 milijardi dinara, to je više nego budžet grada Beograda, ceo. To vam je, od toga možete da napravite 1600 vrtića. To znači sve potrebne vrtiće u Srbiji za narednih 10 godina. Možete da napravite 80 km autoputa, ako ga prave ovi što ga sad prave, Zorana i ovi drugi, ili realno možete da napravite 400 km autoputa, ako pravi neko normalan, pošto cena autoputa bez tunela i ovih mostova, a njih nemate na svaki kilometar nego retko, košta oko 3 miliona. Znači, 400 kilometara autoputeva, svi autoputevi koji nedostaju u Srbiji, mogu da se naprave od ovih para. Može da se napravi apsolutno najmodernija kanalizacija i fekalna i kišna i neka treća ako postoji za 1.300.000 za 1.500.000 ljudi, to znači za 1/5 Srbije. Možete da napravite 20 bolnica potpunih sa celokupnom opremom u 20 gradova Srbije. Ili možete da napravite 4 potpuno nova klinička centra. Znači da nema ničega, ni u Novom Sadu, ni u Beogradu, ni u Nišu, ni u Kragujevcu, da je ledina, sa ovim parama možete da napravite klinički centar. Može naravno da se plate sva moguća lečenja svih onih dece i odraslih kojima je potrebna medicinska nega, koju ne mogu da ostvare
kod nas možemo da kupimo neku dobru bolnicu u Velikoj Britaniji ili Nemačkoj za ove pare pa da tamo lečimo našu decu. Znači, ja očekujem i to postavljam i ovako kao neformalno poslaničko pitanje predsjednici vlade da nam da objašnjenje kako je došlo do tih gubitaka i koje objašnjenje zašto te gubitke treba da plaćaju građani Srbije i oni koji koriste gas, ali ga plaćaju, i oni koji ne koriste gas, niti ga vide, niti imaju bilo kakve veze sa njim, a na ovaj način plaćamo to. I drugo je pitanje za, ako je još uvek tu negde prisutna, ako nije pobegla negde, za Zagorku Dolovac, republičku tužiteljku, da je pitam šta će da uradi po ovoj temi, protiv koga će biti podneta krivična prijava, pošto da neko napravi gubitak od 1.200.000.000 evra, to ne može da bude slučajno i to ne može da bude posledica nikakve ekonomske situacije, nego to je čisto krivično delo.